Skulptura Dvoglavi idol, koja je najpre izložena na paviljonu Srbije na svetskoj izložbi u Dubaju 2020. godine, inspirisana neolitskom dvoglavom figurinom koja se čuva u Muzeju Vojvodine, konačno je stigla kući. Delo novosadskog vajara Aleksandra Bunčića svojevrstan je omaž muzejskom predmetu koji je, iako star preko 6000 godina, 1965. pronađen na lokalitetu Gomoglava u Hrtkovcima. Pomislio sam da to je taj dualizam koji treba da bude u Dubaju na samom ekspo. Ja se nadam da će ovo da ostane tu, da ne bude samo privremeno rešenje, ali jeste predivna stvar. Skulptura sa dve glave, jednim trupom i dve ruke na bokovima jedinstvena je po svom izgledu. Ono što večeras pokušavamo na neki način i da prikažemo javnosti, ali i zapravo svim našim građanima, ali i svim onima širom sveta, jeste da Srbija zaista poseduje sjajno i bogato kulturno nasleđe. To jeste cilj i pre svega cilj i zapravo kulturna politika koju sprovodimo, kako Republika Srbija, samim tim i autonomna pokrajina Vojvodine, jeste da zapravo inspirisani sopstvenom prošlošću oblikujemo svoju budućnost. Upravo delo umetnika Aleksandra Bunčića na inovativan način promoviše značajno praistorijsko kulturno nasleđe naše zemlje, te skulpturu Dvoglavi idol možete videti pored Muzeja Vojvodine, u kom će do 16. oktobra trajati izložba San neolitske noći.